ovo je već 25. put od kada škole u Srbiji imaju priliku i mogućnost da našu školsku slavu obeležavaju na svečan način. Mi smo za večeras pripremili svečanu akademiju. Zbog tehničkih uslova smo promenili lokaciju. Ja se ovom prilikom zahvaljujem ljudima iz lokalne samouprave koji su nam pružili mogućnost, odnosno omogućili su na korišćenje velike sale za ovu manifestaciju. Ono što je važno da kažem, da je ovo poseban dan za nas, da su se zaista i naše dečice i naše kolege potrudile da to zaista bude lepo i nadam se da će svi kao i ja biti zadovoljni večerašnjim programom. Ono što je bitno, sutra nastavljamo obeležavanje slave u našoj školi, u 8 sati liturgije u crkvi Svete Petke, zatim u 10 sati je prijem naših gostiju i koktel. Ja ponovo moram da kažem da je to idealna prilika za druženje sa našim prijateljima, našim gostima, našim dragim penzionerima koji nas uvek obraduju svojim prisustvom, da imamo u 12 časova takođe program koji je prigodan, manjeg je obima nego sada, ali je takođe za naše goste koji će doći. Od 10 do 11 časova u školi će biti svi učenici naše škole koji će svako u svom odeljenju obeležiti na adekvatan način uz žito našu slavu. Noći neme. I dok mračnim krilom za nebo se hvata, neko živo lupnu hrastova vrata. Igumen se diže. Na ulazu samom stajalo je momče uvijeno tamo. U njegovoj ruci što je gore diže, upaljena luča rujni plamen liže. Dim se vije mota i koluti jure, u kapiju tvrdu i zidine sure. Koji jad ga slama i šta traži noćas od Božijeg hrama. Crn sebarski plašt mu mlada pleća krasi, po kojem su pale kovrđaste glasi. A po vitkom stasu, što ga diči tako, tvrdim se je likom opasao jako. On smerno stoji, u njegovom vratu samo krst reperi u sugome zlatu. Što beše Rasko, sin Nemanjin to je.
što je carske dvore ostavio svoje, jer ga ljubav goni, jer ga želja slama.